Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Bataci, teleća, pje, šta? Pa mislim, no šta, ja bi jednu kafu. E, kelner! Kelner. Evo, sad mi ispala biljuška. Pa. Yeah. Kažite. Kako to da nema kafe na jelovniku? Pa, ja sam malo pre izbrisao krpom, ali ostalo ne. Ej, mislim, Gorko, moj ne da tupiš, nego da ti kažem nešto. Pre u ovom tvom motelčiću bi bar mogli s vremena na vreme da u sobama promenite one čaršave, sine, mislim. Nema smisla. Mi da ne me... Pa ne menjate, uopšte ne menjate. Redovno me menjamo čaršave dva puta dnevno iz sobe u sobu. Dobro, Slavujka, zašto Jelenko nije došao kod mene na pregled kad je zakazao? Je zakazao, on se ipak u poslednji moment odlučio gledan da otide kod specijalistu. Sva sam se iznervirala, sad kad se setim kako mi izbruko kod doktora Čeprkanovića bio. Šta je bilo? Pa otišao se žali na iznemoglost. Stalno sam iznemogao, doktore, žalio se tamo. A pita ga njega, doktor Čeprkanović kaže, Jelenko, ili održavate redovan seks? Kaže, Jelenko, doktore Čeprkanoviću, održavam ga redovno, što da ga ne održavam? S moju ženu sam intiman ponedeljkom, sredom i petkom. A njemu Čeprkanović kaže, pa Jelenko, val, nije s moju ženu, valjda sa mojom ženom. A Jelenko mu kaže, pa sa tvojom ženom sam utornikom, četvrtkom i nedeljom. E, Baki! Šezok! Sine, baš dobro si naišao! Pazi, ovde neka strankinja, sine, ono, otkazalo je kola, ima neku frku. Daj bre, idi vidi šta treba, pokaži se, mislim. Riknula? Pa riknula je, mislim. Pa koja strankinja, moram da sakrijem lepo telo, jebote. Dobar dan! Mislim, otvori haubu. E, otvori haubu. Parlez-vous français? Ne znaš, sprechen Sie Deutsch? Parla italijana. Do you speak English? Yes. Yes? Znači, znaš engleski? Pa otvori haubu, jebote, onda. Druškane, jel znaš ti zbog čega plavuša u avionu traži mesto pored prozora? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Pa tek je oprala kosu, pa bi tela malo da je osuši. Razumeš? Na saksiju rupa mala, znam da ljubav nije šala. Ja kad volim, volem ko budala, tako me je majka vaspitala. Tako me je majka vaspitala. Na biciklu tlačak se ispuvo, hladnokrvnost ipak sam sačuvo. Pumpam kumu na ustima spenu, radije bi pumpao sa ženu. Na biciklu tlačak se ispuvo, hladnokrvnost ipak sam sačuvo. Pumpam kumu na ustima spenu, radije bi pumpao sa ženu. Na šerpicu rupa veća, ja uspravam kao cveća. Pa kad grlim ja davim i stežem, sazreo sam bračno da se vežem. Bračno da se vežem. Na biciklu tlačak se ispuvo, hladnokrvnost
ipak sam sačuvao. Pumpam kumu na ustima spenu, radije bi pumpao sa ženu. Na biciklu točak se iskuvao, hladnokrvnost ipak sam sačuvao. Pumpam kumu na ustima spenu, radije bi pumpao sa ženu. Na cediljku rupa trista, mene savest nije čista. Voleo bi češće da se ženim, kad mi napne ženu da promenim. Kad mi napne ženu da promenim. Na biciklu tvačak se iskuvo, hladnokrvnost ipak sam sačuvo. Pumpam kumu na ustima spenu, radije bi pumpao sa ženu. Na biciklu točak se iskuvo, hladnokrvnost ipak sam sačuvo. Pumpam kumu na ustima spenu, radije bi pumpao sa ženu. Gojko, evo već pola sata čekamo da nam neko priđe za ovim stvarima. Pa ja sam prišao. Ma ova stvar nema smisla, čovječe. Čekajte, ljudi. Hoćemo se žalimo šefu restorana. Prvo, ja sam šef restorana. Možeš da se žališ samo u gazdi. Ali to ti ne bi preporučio, jer već se sedmoro njih stoji u redu tamo ispred ka ispred sobe njegove i čekaju da se žale i ti da budeš o osmi. Znaš koliko će da se čekaš? Možda ti poispadaju šu, hemoroidi. Pa jezno. Ajde, beži. Ljudi, da li je moguće da je u ovom restoranu tako loša usluga? Usluga? Idi, ve, kakav usluga? Pa da vidiš kad ti dođe jelo, onda šta je loše? Presiću! Pomagajte, grda moj, je li Jenko totalno na drlju? Šta je bilo? Ju, ne pitajte, evo, izgleda da ga uvati u naziv, noćas je upao u bunar. Kako se to desilo? Kako se ne bi desilo kad se napio, kisvinja se napio. I upao u bunar, ne znam je bio, nije što je tražio od bunarem, tek upade u njega. Ja sam samo čula da nešto brbočka i da on dobikuje Slavujka, koji je isključio bojler. Znači, ja sam isključio i... Baki, e! Baki, sine, pa što je to bilo s ovom kevom? Čoveče, mislim... Imala frku? Kako frku? Čula sam nešto... Vraćala se sine s pijace i... nije gledala na pešačkom kvrcne jedan auto, evo. Jemisim... Kiva padne, prospuju se kese, poistrčavali krastavci, klozet papir, grašak čišćeni, jebote, trešnje ovde... Haos, neki ljudi je pomogli da ustane. Aha, jel okej? Pa, sad je okej, ali da viš, frka je bila mašroku, si izbezumila, nešla policija odmah i kaže, ej, kevo, jeste zapamtili, kaže, marku automobila? Ona kaže, a-a. Pa kaže, jeste zapamtili registarski broj tablice, mislim, kaže, a-a. A kaže, a boju kola? Ma kaže, jok bre. Ali se, kaže, sećam, da je vozila jedna, kaže, baba u šerpa plavoj jakni, imala, kaže, zelene rukavice, žuto maramče oko vrata i kaže, što je, neko je. Ej, alo, ti što čučiš tamo? Je znaš ti šta radi plavušan, muž od plavuše, kad mu žena plavuša dobije blizance? Ne znam. E pa, traži oca drugog deteta. Zve? Dobar dan, tabloidi, izvolite. Ta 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 tabloidi. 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 Ta tabloidi. Tabloidi, šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, tabloidi. Ako nisi obavešten, do kioska tvoga idi. Sveži tračevi i vesti, naći ćeš u tabloidi. Tabloidi, strašno, grozno, masno, tako negde, polujasno. Ta, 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 tabloidi, nek ne čita, kuj se stidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Kuj se s koga zahecuje, pre ili kasnije se čuje. Paparaci naše dike objavljuju gole slike. Svašta, stvarno svašta, porno tipa
kvar me mašta. Ta, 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 nek ne čita kuj se stidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. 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 Molji, molji. Političke smicalice, to su prave poslastice. Kuj glasnije zna da psuje, narod će ga bolje čuje. Kupujem svi tabloidi. To se na tebe i vidi. Porno, tipa, kvarna mašta. Kvar? Ta, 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 tabloidi, nek ne čita kuj se stidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Šta ne treba da se vidi, kuj se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Porni filmovi su skupi, zato tabloidi kupi. Pornografija je tvrda, na vrh vrda, vrba mrda. Tabloidi, a, tabloidi, a. Tabloidi, tabloidi. Ta, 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 tabloidi, nek ne čita kuj se stidi. Lepo, divno, krasno, sjajno, tačno, fino, znači bajno. Šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Ta, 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 tabloidi, nek ne čita kuj se stidi. Lepo, divno, krasno, sjajno, tačno, fino, znači bajno. Šta ne treba da se vidi, turi se u tabloidi. Ta, tabloidi, ta, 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 tabloidi. Ej, alo, je li znaš ti kada je Plavuša odlična učenica gimnazije? Nemam pojma. Ne znaš? Pa kad ima peticu iz Bruskaltera. Rođače, izvolite. E, znaš koliko ima sati? Znam. E, hvala ti. Sine, si vidio onog ćelavog što radi na klinici? Ćelavog? Nisam ga vidio. Onog sine iz Brazdanog, bre. Rajko Tica! Da, si ga vidio? Nisam ga vidio. Sine, kad ga nađem, polomiću ga. Zašto, bre? Razbiću ga, sine, razbiću ga, ima celu noć polomani, njemu gazim. Če, dobre, pa kimo si tako nasilan, bre? Ma, ajde, beži, jebote. Šta ti uradio? Pa, sine, mene ništa, ali nego moja riba. Bila na klinici krsta, bre, sine, nešto uširila se, on tamo kaže, uđite se, kaže, sucite se golatu i lezite. Kaže, ali doktore, samo krsta, ma kaže, samo legaj tu, ja ću ti izmasiram. I krene on posle 10 minuta, sine, njoj došlo u glavu, kaže, ali izvinite, o, to što vi radite, to nije masiranje, aj to mi na baš listu krsta. Ma kaže, nema veze, ribo, kaže, ni ja nisam doktor. Ma majke mi ga, šta ćete mi Halo, imam i za tebe jedno strašno nagradno pitanje. Zbog čega Plavuše ne mogu da budu apotekarke? Ne znaš? Pa zato što ne mogu da uvuku flašicu u pisaću mašinu. A nije gotovo, stani. A zašto Plavuša ne može da okrene 988? Pa zato što na telefonskom brojčaniku nema broja 988, razumiješ? To su pojedinačni brojevi. U brašno sam čvarke metno da napravim proju etno. Kukuruzno žuto brašno poboljšava ukus strašno. E, ko što svaki Srbin radi, turio sam kajmak mladi, al mi žavo ne da mira, dodao sam i malo sira. E, neko mi je usput rekao, može i ti selo mleko, jeftino i prosto jelo, da naradiš celo selo. Proja, e to je pekla baba moja, nešto kasnije i majka, sad mi peče moja snajka. Proja, nešto kasnije i majka, sad ti peče moja snajka. A fast food, neka jede ko je lud. Fast food, neka jede ko je lud. E, kiosci u svakim gradu non stop neprekidno radu, pa prodaju brzu ranu i po noći i po danu. Na ulici sve se jede prepremljeno kod bede, kolesterol samo prašti, trebao bi da kupim tašti.
E sumljivo to meso, brate, ovi melju šta uvate, a da ukuse za bašure preko svega začin ture. Nešto kasnije i majka, sad mi peče moja snajka proja. To je pekla baba moja. A fast food, fast food, neka jede ko je lud. Fast food, fast food, neka jede ko je lud. Belo brašno s potočare hranilo je naše stare, pa ja sproju gosti služim tradiciju da produžim. Eperoja, e to je pekla baba moja. Nešto kasnije majka, sad mi peče moja snajka. Broja, e to je pekla baba moja. Nešto kasnije majka, sad mi peče moja snajka. A fast food, fast food, neka jede ko je lud. Fast food, fast food, neka jede ko je lud. Pa šta mu je? Slušaj, sinću, malo pre je ručao. Četiri teleće kolenice na kajmak. Pa je dodao 12 kledni sa šljivama. Sve to zalio sa 6 krigli piva. Sedam. I na kraju kao dezert uzo 2 kila sjeničkog sira iz Užica. Pa na šta se žali? Pa ne, nemam apetit. Pa normalno da nemate apetit, pošto ste sve to pojeli. Jok bre, ja nisam imao apetit ni pre tog ručka. Gospođice Slavojka, evo donela ste nam što mi tražili ovu knjižicu Šinska i priključna vozila u nas. Lijepo, aha. Lijepo čijepo što si mi donela, ali... Zakasnila si, dete. Šta? Pa, zakasnila, sajde mi fajtaš ovde. Šta, kako, gde je fajt? To je neka žešća tuča, neki happening, a? Nije bre fajt, nego da mi prskaš ovde, ja da peglam. Kako? Pa, pritisni tuna. Ajde. Ju, sva sam se naježila. Dobro, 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 će poplavu napravim. A za ovo si zakasnila, ti kažem. Pa, kako sam zakasnila? Ne, to trebalo za ispit, jedan... Kakav ispit? Ali taj ispit juče se dogodio. Gore 100 metara, više naše kuće je... Pruga. Ja imam po 4-5 sati vremena preko dana, rekao, malo zaradim neku kintu, umreo im je skretničar. Ja. Posle su ja prijavila da radim taj posao. Kaže, gospođo Slavujka, možda radite ki skretničar, a morate da položite skretničarski ispit. A, zato vam treba knjiga. Pa, sad mi više i ne treba, jer mu je ispit bio juče, ja sam izašao na taj ispit. I? Pa šta je bravo, ja nisam ni uključila u struju. Ja vidim, peglam sladnu peglu. Ja otišla na ispit. Jebim li ti lebarnik. Ajde ovo. Komisija od 3 člana sedi tamo. Kaže, gospođa Slavujka, zamislite ovu sljedeću situaciju. Brzi simflon voz dolazi, onaj na relaciju Atina Beach, sa baš u desnu stranu sa 100 km na sat. Na istem kolaseku, s druge strane dolazi brzi voz iz Beograda. Kaže, vi spazite tu situaciju i kako ste to premetila, što ćete uraditi? Rekao, ništa lakše. Ima onu ručicu da zategrem nagore i da premostim tu stvar, da skrenem ovaj voz iz Atinu da pređe na drugom koseku. Pa super ste im rekli. Ona je kaže, oćeš, gospođa Slavujka zrčala ta skretnica tuna, ručica ne radi. Šta ćemo sad? Porekao ću zapalim vatru da onaj mašinovođa to vidi da prikoči s voze. Jo, jesu. Kaže, ne može. Tog trenutka je iznenada... Krenuo pljusak i kiša ugasila vatru. E, stvarno svašta. I ja kažem, pa dobro, ovo je zajebavlju, oni miniraju me na ispit. Namerno. Kaže, šta ćete raditi? Rekao, uzet ću bakterijsku lampu, pa ću da palim gas i da dajem dimni signal iz bakterijsku lampu. To je pametno. Kaže, ne vrijedi ni to, pošto se spuštila, kaže, odna i magla. Prst pred okim se ne vidi. O, Bože. Pa rekao, onda, draga komisija, ja ću onda da pozovem moju baba Živanu. Kad oni počnu da se zgledu tamo, kaže, što ćete? Da zovijete baba Živanu, porekao da zovem baba Živanu, da vidi sudar!
kakav nikad u životu nije vidla. I tu padne. Evo, Prskoviću, to je ta soba. Jeste mala, ali je komforna. De, pa šta bi mi izdo, eh? Pa izdo bi ti na 3 mjeseca. Fino, fino. A ova lepotica je mala, šta ona radi tu? Ona je sobarica. Ona obslužuje, donosi ti kafu, razmesta, donosi ti doručak. Fino, fino, fino. A kako možeš da kažeš za tu sobicu da je komforna, kada moj sićo nema ni madraca na krevetu? A krevetu su isečene noge, pa je kratak kao onaj pas jezavičar. Pa prozor gleda u šupu. A česma se nalazi ispod lavaboa. Kad hoću da pijem vode, moram stoj na glavi da radim na opačke. Znaš šta liči, to sve tako... A nema ni daske na klojskoj šolji koja se uzgled, bude rečeno, nalazi u sam jastuk od tog prokletog kreveta. I to ti je konformna sobica. Kako li tek izgleda nekonformna sobica koju bi ti meni izdo za 300 mareka? E, u nekonformnoj sobici je sobarica moja baba. Može. To odgovara. Upoznali smo se preko interneta. Predstavila si se lažno, rekla da me voliš snažno, da će ljubav da nam cveta. Preko Messengera poslala si sliku, kao ti si ispred kuće, vidi se i neko pruće, a kuća je u ciriku. Međutim, vidio sam te u Žarkovo, šetala si s 2 barabe. Lejko mi je majka rekla, ne petaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Teo sam da dođem, lično da te vidim. Ti si rekla ne nikako, jer su tvoji strogi jako, u Švajcarsku to je tako. Zakazao sam datum za naše venčanje. Veritbu sam isplanirao, već sam burme izgravirao, ne znajući pravo stanje. Znači... Vidio sam te u Žarkovo, šetala si s 2 barabe. Lejko mi je majka rekla, ne petaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Vidio sam te u Žarkovo, šetala si s 2 barabe. Lejko mi je majka rekla, ne petaj se s njome džave. Vidio sam te u Žarkovo, jer tu živiš od rođenja. Lagala si sve kompletno, pa ja ostao neželja. Bebe Hollywood. Izvinite što vas ometam u slušanju Walkmana putem slušalica. A vidi ga, bracike, kako si lepo obučen sebo. Gdje si pošao, a? Ja u stvari ne znam da li sam došao odavde ili odande. A, znači opet je uvetla amnezija.
kod bebe tamo tvoje idi, ona zna sve, u soliteru je. Šta si rekao, ko živi u soliteru tamo? Baba. Nemo se derete na mene, nisam gluv. Jes, nisi gluv, ali imaš, bracika, amneziju, znam. Tvoja baba će ti sve objasniti, ko si, šta si, gde si, kako si i kako se školovao i tako dalje. Bracika, sinko, čujem te kako si ušao nečuljno, nemoj da mi se provlačiš cuko funjak, nego dođe ovamo i suočiš se s babom. Jesi voleo da se kladiš na kornjače, pa moja je stigla prva, tvoja? Moja još nije došla. Još nije ni došla, prema tome isplati babu, pare na sunce. Evo, evo pare. Šta si ugledao tako? Uvatila me amnezija. Pa šta onda? Da, umoran sam, strašno sam umoran. Pa uvek te uvati amnezija kad god treba da mi kačeš zavese ili slično. Ne sećam se da sam nikad imao amneziju. Juj, komšika Vuko, mene ripi adrenalin čim vidim tvojega unuka sa šeširem, mantilem i cipelkama. Ajde te ubijem jednu partiju tablice da se razrodimo. Prošle godine u Zaječaru. Sećam se kad je prodavao semijenke. Na gitarijadi, pa li to u redu? Sramota. Imam krhki pritisak, slabog sam zdravlja, ne mogu, stalno mi djete prirađuje neizvesnost i stresevi. Vuko, pa možda njemu ta amnezija dolazi od tošta i neženja? Pa li bi ti da se udaješ možda? Za moja unuća ne dolazi u obzir. Pa dobro, u redu onda. Dobro, bracika, unuće moje. Ustanovio si da ti ono baba, a da sam ti ja deda, šta ćeš više? Kad mi otpadne imunitet. Malo, malo pa me uvati amnezija. Meni je jedan amneziolog rekao, nemo da se sikirate, deko. Lepo ste unuče steko. Ajmo preko puta u kafanče. Ajmo u kafanče preko. To je rima, jes. Deda, ja imam esencijalna pitanja. Nemo da krčiš, sinko. Šta te interesuje, što ti kažem? Koji ti je broj telefona? Da li si oženjen, da li pižon igra za reprezentaciju, kakva ti adresa i tako ta pitanja, sve to ja mogu da ti postavim. Odnosno da ti odgovorim ako ti mene pitaš, mislim, sinko, brzika. Pa, ajde, počni da pričaš onda. Ne mogu. Nisam ni jednu popio od jutros, a ja kad popijem, onda mi se razveže jezik. Onda tek mogu da ti kažem... Šta? Da ti spričam kako sam sa tvojom pokojnom svastikom... Leposavkom išao u Ostružnicu na bračno putovanje njeno. Njen muž, pokojni Lazar, on samo spavo. Koji Lazar, bre? Ko je rekao Lazar? Ti si rekao. Sad si me potpuno osamutio. Ajde, idi ti kod tvoje dadilje u Paraćin. Ići ću s vozom. A, onda divna žena. Ne sumnjam. Ej, bracika, sinko. Ja sam kao tvoja dadilja sa fotoaparatom slikala sve živo od tvog detinjstva preko školovanja do samu karijeru, kad si postao slavan glumac. Evo tebe u čuvenom filmu iz Austriju. Treći čovjek, pogledaj slike sa Orsona Velsa. Lepotan i ti i on i Dragoljub Aleksić na njegovom trapezu. A ovo je tvoja verenica. Pa ja imam verenicu. I imaš verenicu, nego? Kako se zvaše? Milanka. Kao kroz maglu se sećam. Zakazao sam je sastanak u parkiću. Kuku, sine, pa zar u parkić da se nalazite po ovako ladno vreme? Letu grudve, letu avioni, a njoj će jajnici da se preladu, bre. A šta da radimo sa Sneška? Sa kojeg Sneška? Ko je rekao Neško? Ja ti objašnjavam da nije profesionalno da te devojka čeka u trenutku inauguracije vašeg vinčanja koje je zakazano za prošli četvrtak. A koji je danas dan, majke ti? Danas je nedelju dana od prve srede u mesecu. Što će reći da tvoja devojka može sad jako da bude smrznuta tamo ako ne odeš odma i potražiš je na mostu te čeka, pored klupe. Mislim da bi sad bilo najcelishodnije da krenem, da se uputim na put. Dalek. Ako požuriš, možda stigneš i u Bakalnicu da kupiš devojki neki poklon, prezent, kiseli krastavci, na primjer. To je lepo. Veći ti si dečko, Slavka. Milanka! Milanka! Ljubavi moje, našao sam te konačno. Izvini što sam zakasnio. Bracika, ne mogu više da te čekam. Izvini.
uvatila me amnezija. Amnezija me je ščepala i sve sam zaboravio da... Pa... Ne mogu više, ne mogu, smrzla sam se. Ali to je... Joj! To je jače od mene. Amnezija je nešto strašno što me tako uvati nekad i onda... Šta ću da radim? Išao sam kod... Zaspala sam. Išao sam kod dadilje, dadilja mi je rekla gde si. Sanjala sam, To je dobar znak kad se sanja. To je dobar znak. Šta si sanjala? Onog pesnika i književnika Zorana Milojevića Buleta sa Julinog brda, kao on je uzletao u naletu inspiracije i onda su mu neka deca bacala bombonice i semenke i on je kljucao u letu i onda se zagrcnuo od toga i počeo je da kašlje i da štuca i... Da, dobro je. A onda si došao ti sa vazdušnom puškom i onda si... A, to je dobro. Pucao si u njega. Bracika, ti si pucao. Mislim, ga pogodio. Pogodio si ga i napunio si mu bradu onim dijabolama. Onim mečićima od puške vazdušne. Da je u guzicu. Ma, u glavu si mu pucao, ali on ima veliku bradu i onda je to ublažilo udarac metka i ništa mu nije bilo. I još jednu zbirku je napisao posle toga. Imao je promociju, ne znam kako izgleda. Pa to je onda mnogo lepo. Takav san je uvek dobar znak. Jel ti misliš da je izgledan dovoljno dobro za jednu pesničku promociju? Milanka, pogledajmo realno. Ti si mlađa od mene 20 godina, a izgledaš kao da si samo 7-8 godina mlađa. Pa to je tako divno. Potpuno neverovatno, jel? Pa lepo. Ali mislim da nema smisla da je ovoliko minuta utrošeno na razne priče sa babama i dedama. A takav je scenario, Milanka. A da se ja tek sad pojavljujem ovde na klupi. A nekako imam osjećaj da će uskoro sve da se završi, da će da piše kraj. Šta ćeš, dušo? A mi nismo stigli sve da kažemo, pa slušaj, bracika, koncentriši se i prati me. Evo, pratim te. Evo, čuješ zrikavce i čuješ kako se muzika diže. Aha. I sad će da piše kraj.
Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Đole, pa ti pričaš same gluposti. Ali, anđele moj, pa to je samo zato da bi me ti bolje razumela. Gde si paš? Kako, gde sam pošao? Jel vidiš onu plavušu tam na ulici? Ona izgleda malo bolesna, idem da je pregledam. A, znam ja tu plavušu. Pa ti ne znaš zašto ta plavuša dok prelazi ulicu prosipa zob, ovas, kukuruz, pirinač, boraniju, grašak? Ne znam. Hrani zebru! Hrani zebru, moj sice! Zdrava je ona! Baki! A? E, sine, šta si obesio ovo bre ovde na drvetu na grani bre, šta je? Ma, Kiva me zamolila da je osušim kosu, a crko nam fen, pa sam izdan ovde na gran. Pa dobro! Jer ti, kažem za foru jebo. Koji? A, mrak što si. Stigne telegram u kasarnu, sine. Aha. E, ortak ću ti bre dok pričam bre, stigne telegram u kasarnu, u telegramu se kaže da je Žiki riknula baba. I kapetan Mrgudić drži onaj telegram, ne zna kako da saopšti Žiki. Kad zna da je Žika tako bio vezan za babu, jer ne možda mu kaže. Misli se, zove zastavnika Zlaju. Kaže, Zlajo, molim te reguliši ti sa Žikom to na jedan ovako neposledan način da mu se saopšti da mu riknula baba. Kaže, nema problema, kapetane, ode, postoji celu četu. Kaže, četa mi vrlo. Misli se, zalepe sa. Kaže, ajde sad neki istupe, po jedan korak izvrste, svi kojima je živa baba. Ti ćeš biti Žiko. Možeš uvrstu nazad, ko ti je rekao da znači. Upadaj! Ne radim zvona, upadaj. Majke, moja zvona. Nemoj da mi ulazite sa svađu u Odena, u kuću posebe terobak su celu noć. Šta je bilo? To je strašno. On je nepodnošljiv jednostavno, Slavojka, čovjek koji ne ume bar ponekad da mi onako uputi neku slatku, toplu reč. Ume? Ma. Krofna. Pegu grelu da ga zategnem po ovoj labrnji dlakavoj. Što treba da mi ostanu dlake na teflonu, to mi nova pegla bre. Greoku za peglu. Nego mi smo već bili ovdje pre 2 sata i poljubili vrata. Ne pričajte, znači ljubite se sada. Otvorio nam Jelenko. Jeste i reče da ste na poslu. Bila. Pa na kakvom poslu, gde ste se zaposlili pobog? Što vi ne znate? Pa nemam pojma. Pa mjesec dana ja vi radim kispremačica u ovaj Grand Hotel Marinkova bara. Pa to je lični hotel, bogati. Bez osadki kispremačica ću da avanzujem. Mislim ću da postanem izbacivač. Intencije su da me zaposle ki izbacivača. Da izbacuvam ove protove što se zajebavlju dole po onem... Fino, a kako vam je inače na poslu? Zanimljivo. Zanimljivo, svaki dan tu neka zajebanci iskrsne. Da mi ne pričam da... Evo danas. Ja bacila oko kroz ključevonicu. U sobu 402. Kad ne lazi gazda Marinko. Na prsti se prišunio i malo me potapšao po dupe. Ja se precipim, rekao gazdar, ovo mi poslednji put za danas. Kaže, Slavujka, opet te špioniraš, četvrti put te nalazim ove nedelje, da špioniraš kroz ključavonicu. Sram da ti bide, moja žena da te zatekla u ovem položaju, odmah bi istog trenutka permanentno, stalno, non stop dobivala otkaz. Bila bi puštena. Neko gazdar ne može, ništa sa to vi uzbuđavati. Neće ona znat za ovo, pa baš ja sad nju kroz ključavnicu gledam kako s vašim poslovnim partnerem gužva posteljinu, e ne su godi, pogledajte. Dobro, doktor, šta da radim? Pazite, gospodine Gavro, ako su vam te bube male, onda buba micin, na svaki pola sata. Dobro. Ako su malo veće, onda buba micin. Ako su te bube velike, onda uzmite DDT. DDT. I zaprašite 1 kilogram. Dobro, hvala. Možda brže malo. Čedeći. Ja sam sle. Gojko, zašto je ovaj red ovdje? Doktor Sića ordinira u kolima, pošto mu kreće ordinacija. Uvijek, Miro, pa ja nego da stanem u red, možda i mene nešto hvala. Ajde, stani. Rekao sam sledeće. Čuo sam sve, pazi. Knjižicu, zdravstvenu knjižicu. Nemoj da kenjamo na vetrometini, bre. Sića, pa prvi prijatelji smo, majku mu. Koliko si puta kod mene pipio na crtu. Sada hoću ti kažem da se ceo bogovetni dan me bole donji stoma, amaci. A noću? Ti si žensko, vremena. Šta bre noću, otkud znam, noću spavam.
Može preko reda. Samo njega, da, da. Kaka što? Ajde. Izvinite, Đorđe Gojko, pa morala sam da vas izvedem odavde. Htela sam da vas pitam, pošto sam pronašla u fioci vizit kartu one gospođe Kostadinke. Kokosa? Ma kosu, znate kosu koja je toliko bila... Butičarka. Pa butike ima, zato mi je i trebala, pa sam odmah kod vas došla. Nije vam izbivala sa šanka. Mesecima non stop vas je proganjala. Imam utisak, da prostite, da se ona gadno na vas palila. Ona bila toliko zaljubljena moja pepetkana da je to moralo nasilno do duše da preraste u ljubavnu i erotsku vezu. Nemojte da pričate, Gojko, ozbiljno, pa čekajte, to ona Kostadinka, onako baš jedna korpulentna dama, pa što je morala da kupuje garderobu u onom Gulliveru za punačke? Da, za punačke, da. Morala je u svoj peglici da izbije zadnja sedišta da bi mogla žena da uđe. Da, to je ta. Pa čekajte, Kostadinka, ona ima 56-7 godina, gospođa. 56. Ali ima parisku penziju, prima, pa prvi muž je vilu ostavio. Pa to je ta. To je ta. Jo, divno, znači vi ste bili u emotivnoj vezi. Ljubavnici. Ja. Pa prošlog leta smo zajedno išli u prč, nije prčanj, nego u ulicinj, na plaža Pepešana. Malo smo se vratili u mladalačke dane. Ja u detinje, ona u mladalačke. Znate, Petkana, kako smo se mi igrali, kako je to bilo divno. To da pesak, zalazi sunce. Kao sad. Ja nju zakopam u pesak, pa onda ona mene zakopa. Pa ja nju, pa ona mene. Šta bi? Beži malitaj, odande. Kradu iz žardinjera i prodaju posljedno pijes. Begaj, begaj tamo! Šta je bilo, šta je bilo? I zakopa ona mene do vrata, samo slamka usta. Sa tropskim pićima. Užimance ako na kabani. Onda ja zakopam nju do ovde, samo joj nos viri. Morat ću i ove godine da idem ponovo na Ulcinsku plažu. A što baš na Ulcinsku, pobog? Pa na koju drugu? Pa moram da idem da vidim ako još mrda da je otkopam. Ko? Gospodine,